jedno u nizu od teških gostovanja ispred nas, tako da u sredu očekujem tradicionalno jednu tešku utakmicu na terenu koji nama realno ne odgovara, ali ne tražimo nikakav alibi, već jednostavno idemo u Ivanjicu da zabeležimo novu pobedu i plasiramo se na prvo mesto. Pa dobro, sigurno da nam je to u glavi, jer svi želimo da stanemo konačno na to prvo mesto. Eto, sigurno neće biti lako, ali sigurno da ako ostvarimo novu pobedu u Ivanjici, sigurno da ćemo još više dobiti na samopouzdanju i nadam se nastaviti sve više ka boljoj igri. Pa znate kako, mi imamo dogovor koji je uvek u slačionici i ono što šef kaže, mi to pokušamo sprovedemo na terenu i sigurno kad u poslednjih 5 utakmica zabeležimo 5 pobjeda, sigurno da se vidi da dobro radimo, da dobro igramo. Sad možda neke utakmice nisu toliko lepe za oko, ali mislim da svaki navijač bi pre svega voleo da uzmemo 3 boda, a posle ako dođe lepa igra, dođe. Mislim da smo u mnogim utakmicama lepo igrali, a nismo uzimali bodove i na kraju kad se sve sabere ostaneš bez titule. Tako da 3 po 3 i sigurno da ako nastavimo, sigurno mislim da nam je igra u usponu i ako nastavimo sa pobedama, sigurno da idemo sve smo bliži titulu.